Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Ove nedelje zimu je zamenilo proleće, kažu se, letnjim temperaturama, a od leta ćemo još imati i letnje računanje vremena, i to od sutra. Imajte u vidu da je sledeća noć kraća za 1 sat. Kasnije ćemo detaljnije o tome, a sada da vam predstavim reportere. Maja Spirić je u operativnom centru MUP-a Srbije, u Loznici je Slavica Džinović, Ana Reljić u studiju 11. Ana, pitam na samom početku da li da spakujemo i odložimo zimsku garderobu. Ana? Zimsku da, ali jesenju nemojte, zato što meteorolozi za danas već prognoziraju nešto svežije vreme. Temperatura će biti niža za nekih 5 stepeni u odnosu na juče. U najtoplijem delu dana, u najtoplijem delu Srbije, oko 20 stepeni. Dakle, umereno oblačno, posle podne, na krajnjem jugu i jugoistoku Srbije biće moguća i slaba kratkotrajna kiša. U ostalim delovima naše zemlje biće umereno oblačno sa dužim periodima sunčanog vremena i uglavnom suvo. Međutim, već drugog dana vikenda očekuje nas kiša u nižim predelima, a za brdsko-planinske predele prognoziraju se čak i nove snežne padavine. Dakle, u celoj zemlji, kao što vidite, osvanulo je umereno oblačno jutro, ponegde sa slabom maglom i sumaglicom. Jutarnja temperatura u ovom trenutku je najviša u Negotinu 15, u ostalim delovima Srbije je ujednačena oko 10. Najhladnije, naravno, u brdsko-planinskim predelima, tačnije na Kopaoniku, gde je trenutna temperatura samo 3 stepena iznad nule. U Beogradu jutarnja temperatura oko 8, maksimalna dnevna u glavnom gradu biće 17 stepeni. Prema prognozama, tokom dana biće umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima, suvo i bez padavina. Sa opširnijom vremenskom prognozom, kao i uvek, vidimo se, naravno, u 6:30. Verice. Hvala ti, Ana. Slavica Džinović je u Loznici. Pitamo je kakvo je jutro pred Loznačanima. Slavice? Verice, dobro jutro. Evo, u Loznici je svanulo pravo subotnje jutro, trenutno nema gužve u saobraćaju, a i kod nas je dovoljno toplo da smo mogli da se oslobodimo zimske garderobe već u ovim ranim jutarnjim satima i trenutno je 10 stepeni. Danas bi, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, i u Loznici trebalo da bude lep dan, doduše nešto malo lošije vremenske prilike nego juče, ali pretpostavljam da će svakako izletišta u našem kraju biti prepuna posetilaca. Uvek dobro mesto za posetiti preko vikenda jeste Vukov Tršić, u kojem trenutno boravi 18 volontera koji učestvuju u Međunarodnom ekološkom kampu, a bavit će se ispitivanjem kvaliteta životne sredine Vukovog kraja. I ovo prvo jutarnje uključenje po običaju završavamo dobrim vestima iz naše grada. Dobra vest za ovo jutro jeste da je naša gradska uprava dobila pohvalu od Ministarstva državne uprave za jednu od najekonomičnijih u Srbiji, tačnije. Tako da će uskoro neki novi ljudi dobiti radna mesta u našem gradu, a nama, običnim ljudima, ostaje da se nadamo da ćemo manje čekati u redovima na šalterima, ali da ćemo mnogo brže nabavljati sva ona dokumenta koja su nam potrebna, a koje izdaje lokalna samouprava. Verice. Hvala ti, Slavice. Majo, pitamo kakva je bila noć za nama. Majo, dobro jutro i tebi. Dobro jutro, Verice. Za nama jedna relativno mirna noć. Do duše, ne baš kada je reč o broju saobraćajnih nezgoda. Naime, samo u Beogradu tokom prethodna 24 sata zabeležena je 61 saobraćajna nezgoda u kojoj je jedna osoba izgubila život, a 14 je lakše povređeno. O svemu više, ipak reći nam Radula Popadić iz operativnog centra MUP-a. Dobro jutro, naravno, i pitanje je šta se to događalo noć. Dobro jutro. Pa kao što ste rekli, sinoć 19 časova na području policijske uprave za grad Beograd, tačnije na Zrenjaninskom putu, dogodila se saobraćajna nezgoda. Naime, došlo je do direktnog sudara putničkog vozila i mopeda, pri čemu je vozač mopeda od zadobijenih povreda preminuo na licu mesta. Pored ove saobraćajne nezgode, u Srbiji dogodilo se još 78 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 24 lica teže i lakše povređeno. Svakako iskoristio bi još jednom priliku da apelujem na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise i postavljenu saobraćajnu signalizaciju, a poseban apel vozačima putničkih i teretnih vozila da posebnu pažnju obrate na motocikliste i bicikliste, kojih je sa ovim lepim vremenom sve više na našim ulicama i putevima.
Recite mi, kakva je situacija bila kad je reč o remećenju javnog reda i mira i izvršenju krivičnih dela, s obzirom da znamo da u noći između petka i subote uglavnom ima i nešto više buke, ali i mnogo više alkoholisanih, pa vrlo često dolazi do incidenata? Pa kao što ste rekli, za nama je jedna mirna noć. Nije bilo remećenja javnog reda i mira u većem obliku, nije bilo izvršenja težih krivičnih dela, a kada govorimo o brojevima, evidentirano je 146 krivičnih dela, od kojih je 70 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela evidentirano je 5 razbojništva. To su mahom razbojništva izvršena na ulicama, gde su izvršioci od oštećenih uz upotrebu ili pretnju silom oduzimali manji iznos novca ili mobilne telefone. Kakva je situacija kada je reč o pripadnicima vatrogasno-spasilačke brigade? Da li je za njih bilo više posla? Pa svakako s ovim lepim vremenom ljudi pale nisko rastinje i ostalo, pa dolazi do većeg broja požara, izazivaju veći broj požara. Tako je prethodnog dana evidentirano 263 požara u kojima je, nažalost, jedno lice izgubilo život i nije bilo povređenih lica. Požar sa smrtnom posledicom desio se u opštini Tutin, gde je čovek paleći, kao što sam rekao, nisko rastinje, izazvao požar koji je zahvatio šumu. On je, pokušavajući da ugasi taj požar, nažalost, stradao. Na kraju mi samo recite, da li ima zadržavanja na graničnim prelazima? Jutros na graničnim prelazima nema zadržavanja kako za teretna, tako i za putnička vozila. Hvala vam najlepše na ovim informacijama. Verice, toliko za ovo javljanje iz operativnog centra MUP-a. Hvala ti, Majo, hvala Ani, hvala i Slavici. Gledajte jutarnji program do 9 sati i saznaćete. Od sutra počinje letnje računanje vremena. Šta kažu lekari, astronomi, imali opravdanje za pomeranje kazaljki? Zašto je nama Austrija obećana zemlja, a Rusima Srbija? Kakva je migraciona slika naše zemlje? 60 godina od osnivanja Evropske unije, danas sastanak u Rimu. Korak u bolje sutra ili sastanak za rastanak? Predstavljamo Šibu, najhrabrijeg psa spasioca. Šta će se od Srbije čuvati u trezoru sudnjeg dana na Arktiku? Koje su najprofitabilnije biljne kulture danas? A danas na peva i Renato Henc. Pre pregleda današnje štampe, muzika za dobro jutro. Čini mi se zdrav.